28. juna Narodni muzej će posle 15 godina konačno otvoriti svoja vrata za posetioca. O tome kako će izgledati samo otvaranje muzeja, ali i šta smo sve propustili ovih godina, u nastavku razgovaram sa direktorkom Narodnog muzeja Bojanom Borić-Brešković. Dobar dan, hvala vam što ste tu. Hajde pre svega da vidimo je li sve spremno za to otvaranje, jer smo završavamo tu, kako bih rekao, niz godina gde je Narodni muzej zapravo bio poznati po tome što je zatvoren, nego po... Pa možda nije sasvim ispravno reći da je bio zatvoren. Nije bilo stalne postavke Narodnog muzeja, ali je Narodni muzej sve to vreme organizovao i prezentovao povremene izložbe, pa i u osnovnoj zgradi. Ali poslednjih 4 godine, od kad su krenuli unutrašnji građevinski radovi, nije bilo prilike da se na taj način predstavimo publici, kao što ćemo 28. juna otvoriti svoje vrata. U ovom trenutku, dakle, svi radovi, ti građevinski su privode kraju ili su gotovi, završeni? Građevinski jesu završeni, ali se postavlja izložba, postavka je u toku, pripreme su velike u toku, sve je užurbano i živo, vrlo je živo i dinamično u Narodnom muzeju. Kako će izgledati upravo ta postavka, koliko će se razlikovati za one koji se sećaju stalne postavke Narodnog muzeja? Pa mislim da se razlikuje pre svega zbog vremenskog razmaka. Pored toga, mnogi više ne mogu ni upravo da se sete do detalja kako je izgledala nekadašnja postavka, ali suština jeste da je Narodni muzej zadržao hronološki pregled i želeo je isto tako da tematizuje određena pitanja, da Narodni muzej u svom hronološkom razvoju baštini jedan vrlo veliki, kako da kažem, hronološki raspon od duboke praistorije pa sve do 20. veka. Znači imamo izuzetan materijal koji predstavlja arheološku komponentu Narodnog muzeja, a također imamo izvanredan materijal umetničke komponente. Tako da je to sve trebalo složiti na jedan vrlo zanimljiv način i predstaviti publici koja će to imati prilike da vidi od 28. Koliko smo sada u potrebi ili prilici da zapravo nadoknađujemo ono što je društvo propustilo tokom ovih 15 godina i da li ćemo to uspeti da uradimo? Ne bih govorila više o prošlosti, sada smo u budućnosti, tako da mislim da nikad prošlost ne može biti nadomešćena i ono što se izgubilo, onda je to večito izgubljeno. Ali da kažem da sada već nove generacije, a i druge generacije, starije generacije, moći će iznova da pogledaju stalnu postavku Narodnog muzeja, koja svakako da nije jedina prilika da se obiđe Narodni muzej. Tu će biti i povremene izložbe, tu će biti mesto okupljanja, tu će već biti raznih koncerata, kao što smo i ranije kamernije karaktera organizovali i bit će jedno zaista, mislim, vrlo dinamično i zanimljivo mesto za publiku, kako domaću, tako i stranu. Da preokrenem onda, kako bih rekao, kontekst sa prošlosti na budućnost, koliko će onda neki opšti uticaj prosto Narodnog muzeja i svega što on nudi sada dodatno obogatiti ne samo taj neki opšte kulturni segment, da kažem, društva, već i samo obrazovanje. Mislim da svaka muzejska institucija, Narodni muzej nije jedini muzej u Beogradu, ali jeste najstariji i jeste centralni, ima centralni karakter za sve muzejske institucije, svojim blagom, svojim fondom svakako da predstavlja izuzetan doprinos kulturi ne samo Srbije, nego Evrope, možemo slobodno reći. A i predstavljaće izuzetnu dopunu kulturnoj ponudi Beograda. Tako da očekujem da će u perspektivi, u vrlo odmah, kažem najbližoj budućnosti za nekoliko dana, Narodni muzej postati jedno mesto okupljanja i susreta, gde će posetioci Beograda i publika, pre svega naša domaća, imati iznova prilike da se upozna sa našim izuzetnim kulturnim nasleđem od, rekla sam, duboke praistorije, a isto tako biće im veoma interesantno da pogledaju našu srednjovekovnu baštinu i 18. umetno-srpsku, 18. 19. veka i jugoslovensku umetnost i srpsku umetnost 20. veka. I da, dužna sam da pomenem, prilika je da se vide i odabrani izbor iz naše zbirke strane umetnosti, što pretpostavljam da će izazivati veliko interesovanje publike. Kad smo kod velikog interesovanja, sigurno sam da se mnogi sećaju redova za impresioniste koji su onda bili. Da li očekujete da će već 28. prilikom otvaranja
biti slične slike ispred. Ja stvarno verujem da će biti slična slika, da ćemo imati od 11 sati za publiku će biti cele noći otvoren Narodni muzej, od 11 časova uveče, tako da ćemo cele noći imati prilike da se družimo, pa tako i sutradan i preko sutra. Da li biste, evo sad pomenuli ste dakle brojne, kako bih rekao, segmente postavke, da li biste nešto posebno izdvojili ili je to nezahvalno? Pa sigurno da jeste nezahvalno u tolikom obilju značajnog materijala i kulturnih dobara koje baštini Narodni muzej. Mislim, ja mogu da izdvojim posebno nešto što meni specijalno leži na srcu, a to je Ruanska katedrala, na primjer, ako je reč o stranoj umetnosti. Ako bi govorila o nekom srednjovekovnom nasleđu, onda tu ima Teodorin prsten koji sad doživljava iznova jednu, uslovno rečeno, moguće drugačiju dataciju, ne mislim bukvalno dataciju, ali da li jeste Teodorin ili nije, to je pitanje nauke. I mogu u antici da govorim o izuzetnom Beogradskoj kameji, ako govorimo o tom antičkom periodu, koja zaista jeste remek delo najviše kategorije. Šta znači ovaj događaj i za Beograd kao turističko, je li tako, jedno od turističkih odredišta? Ove godine otvoren je i Muzej savremene umetnosti. Dakle, da li mislite da će prosto to privući neki značajan broj ljubitelja? Kako da neće, Muzej savremene umetnosti je otvoren 20. oktobra 2017. prošle godine. U ovoj sezoni, hteo sam da... Da, da. I Muzej savremene umetnosti zaista, zajedno sa Narodnim muzejem, može da da izuzetnu kulturnu ponudu i da, koliko vidite, da ima turista već u Beogradu, i to ja primećujem svakodnevno, da su to dve izuzetno važne tačke susreta publike i muzeja i grada Beograda prevashodno. Tako da mislim da je kulturna ponuda grada Beograda će biti i na tom polju odlična. Kako će izgledati samo otvaranje, svečano otvaranje? Samo otvaranje će biti svečano, a možda i da malo zadržimo nešto da bude tajnovito. Dobro. Imamo spot umetnika Polunjina koji jeste priređen kao jedan spot promocije Narodnog muzeja i već to nagoveštava da će biti jedan lep doživljaj. Dobro. A i zanimljivo otvaranje, možemo kažemo, započinje zapravo taj svoj novi život jednom muzejskom noći, je li tako? Jeste. Rekli ste od 11 sati. Ulaz u muzej će prvih dana biti, je li tako, besplatan? Besplatan. Koliko će to trajati i koja će biti cena karte posle toga? Cena karte trajeće nekoliko dana, cena karte potom će biti 300 dinara. Mislim da je to primerena. Cena karte jednaka je kao i u Muzeju savremene umetnosti. Jasno. E sad, kada pomenuli ste dakle da je reč o instituciji, naravno bez sumnje, koja nije značajna samo u lokalnim okvirima, ali evo sad cena ulaznice koju pominjite, bilo ko je negde putovo zna da ne može da se uporedi ta cena ulaznice sa ulaznicama u neke slične muzeje u svetu. Kako onda prosto i omogućiti publici takvu cenu i šta prosto sa njom posle može da uradi sam muzej? Ako mi govorimo o ceni ulaznice, cena ulaznice nije merilo stvari. Ako se setite da Britanski muzej ili još neki drugi državni muzej u Velikoj Britaniji ne naplaćuju ulaznice, onda to jeste neki, kako bih rekla, ako mi već moramo da naplatimo ulaznicu, a ako Britanski muzej ne naplaćuje ulaznicu, moj ideal bi bio da i mi ne moramo da naplaćujemo ulaznice, za razliku od Luvra, gde je cena ulaznice vrlo visoka. Tako da od zemlje do zemlje to je različito. Onda se nadam da stremimo upravo ovome prvo što ste i vi rekli. 28. jun, za publiku značna informacija da je dakle od 23 sata, ali tako će biti obilazak. Hvala mnogo na vremenu koji ste izdvojili za nas. Ostanite i u nastavku uz naš program.